Nakon što su se strasti stišale, Tara, Simov i Nenad Aleks i Šan našli su se u prostoriji za pušenje. Ja idem, ja ne znam šta dalje, to je Nenad. Ispalo je da ja lažem, a ja ne umem da lažem. Kada sam ja umela da lažem? Znam da izvrnem, nafilujem, ali ne umem da lažem, rekla je Tara. Opet isto radiš, to je Nenad. Ne mogu više, gušim se ko muvu, tegli sam, možeš li da prestaneš samo, dodala je Tara. Mogu, navikao sam da se družim sa tobom, mentol si, majke mi moje, kakvo lizanje pominješ malo pre. Kao da sam retardiran, stvarno nisi normalna, nastavio je Ša da smiruje situaciju. Ja si i dalje gušim, ne znam šta da radim, rekla je Tara. Samo pričaj normalno, iskuliraj, dodao je Nenad.